kupi. Vintage. Vintage. Dobro. Ćao ljudi! Ćao! Srećan vlog na svima koji slave. Dobrodošli u još jedan novi video. I ovoga puta nemamo vlog, zato što se ništa posebno ne dešava. Tako da smo odlučili da sa vama podijelimo neke stvari koje su se desile. Lepo ste reagovali na onaj video gde smo sa vama podijelili neka naša sećanja iz 2019. S jedne strane, sa druge strane, lepo ste reagovali na to kako smo mi fotkali te fotografije, pa vam objašnjavali usput i kako smo pričali koja je čija slika. Ja mislim smo to, da sam obuhvatila sve teme koje su bile u tom videu, tako da ovaj video će biti sličan, samo sa drugačijim fotkama, tako da evocirat ćemo još neke uspomene iz 2019. godine, pre nego što se ona završi. I obavezno napišite koja fotka vam se najviše dopala. Možemo. Ovo ćemo da krenemo čopiti, izvlačimo ili ćemo red? Izvlačit ćemo. Izvlačit ćemo, dobro. Moja. Ova fotka je rađena u Makedoniji, u Strumici, posle one famozne slike sa Ljuljaškom koja je bila Majina i ja sam rekao, ajde da slikamo, molim te, pošto je ovako lijep hotel. Uklapa se generalno ono što smo obukli. Vintaž. Vintaž. Dobro. Potpuno nezadovoljstvo ovom slikom. I ne znam čije je to ideje uopšte bila, znači to je tako ispalo kako je ispalo. To je Šri Lanka, to su pecaroši koji pecaju jelte ribu na čuvenoj plaži gde vi dođete da se slikate bukvalno sa njima i gde oni vam uzimaju bakšiš za to. Da, ovaj lik ovde nije bio tu, vidite kako on obučen u sportskoj odeći je. Ovaj lik izašto je, evo vidite ovog dedu ovde, evo ga tu, on je u stvari trebalo da bude na toj fotografiji. Hvala, da se kaže na tom štapu. Treba da se popne. Međutim, ja sam njemu dao pare i ja njemu kad sam dao pare, oni si išli popes ovaj drugi koji je potpuno bez veze obučen za tu sliku. I ja kao, ajde, nema veze. Ovo je fotografija koja nije ni moja ni Saleta, to je fotografija slučajnog prolaznika, to je prolaznice koja je bila tu i shvatila šta mi u stvari hoćemo. Ova slika, rezerva Tuvac. Ovo je inače mesto na koje rijetko ko ode, odnosno rijetko ko se slika ovde. Svi se slikaju malo dalje od atle gde je onako popularan pogled, šta ja znam. Gde je ona ograda. Ograda kao da. Jer Tuvac turistički vodiči vode. A ovo je iza mesto koje se nalazi, bukvalno ste sami tu i pogled je neverovatan. Znači najbolje mesto za popiti kafu na svetu. Jeste, baš. Ovo je fotografija iz Turske. Fora je da smo se normalno mi prvo slikali, pa smo ubacili tu fotku, ovu drugu fotku. I šta vam se fora sa tom? Volimo tu sliku. Mislim, generalno mi smo tu obučeni u sportsku odeću, to je bilo skroz spontan, onako. Ovo je... Šilanka. Da, Šilanka, ona botanička bašta, ali tako? Ja ne volim ovu sliku, znači ništa posebno, nije Maja super, meni ništa posebno. Ja se sviđa sam ja lepo stala. Ja sam stao kao da prvi put sam stao pred objektiv i on. Ovo je Turska, hotel Titanic Maradan Palace. Čekaj da izaštri. I džakuzi, mnogo je lepo slika, sviđa mi se kompozicija, ovo mi je mnogo lepo tu. Ovi kao, ovi kolači, voće, piće, šampanjac, šta znam. Mnogo volim ovu sliku. Moja slika, jer Sale nije imao strpljenja da čeka da odu ljudi koji su bili oko vetrenjače, a mi smo hteli da slikamo vetrenjaču kad smo bili u Švedskoj, normalno, i bila nam je ono kul, moramo to slikamo, moramo to slikamo, ali oni su zaseli, pevali, svirali, jedno 3 sata počela kiša i smo sedeli, a Sale bio nervoza, ceo dan sedimo ovdje, zemlju sliku, ali slika je baš lijepa. Mislim, baš je dobro, bukvalno kao da smo sami. Ova slika je, kad bi ono trebalo nekako da nazovem, ja bih rekao ono teenage love. Jel da? Teen. Teen love, da, vidite ovo, baš je super fora. Kao skate, čarape, ovo ono,
meni mnogo gotivno, to je isto u svakom slučaju, ja sam tu trudna, ali Sale drži nogu, ovdje se ne vidi, ovdje, ova noga mu se ne vidi, ali on drži da skate ne može da ide ni napred. Da, da ne krene slučajno. Tako da su preduzete sve mere opreza. Sve mere opreza smo uvijek preduzimali. Skopje, Hotel Marriott. Ovo smo slikali isto kada smo išli kod moje sestre na venčanje, pa posle toga smo bili u Skopju dva dana, to je dve noći. I ovo smo slikali bukvalno u sred noći, nije bilo nigde žive duše. Da. I opet je Sale ludeo, zato što ja imam neku viziju u svojoj glavi i to mora da se ispuni ili ništa. Stomak. Evo da se već vidi da čekamo baby. Da, da. Da, to sam sedmi mjesec. Isto slika koja je za meni, top. Sale nešto posebno ne voli, to je isto u Turskoj bilo. Tu ispred nas je srce, ne znam koliko možete da vidite. Nemo se, imala svetlo ispravo sad. Da, ali u principu tu se najviše vidi koliko sam smržila na kete. Iskreno, zato je inače tu sliku obožavam jer mi se vidi ovdje rebra, svude rebra, mi se spravi rebra. Ova slika mi je onako od 0 do 10, reći ću 7. Eto, moglo da bude malo bolje. Zbog što nije ukoćena, baš u najboljem trenutku, ja sam trebao još, mislim, trebalo je malo ranije, ali nema veze, okej. Okay. E, ovo je ono što smo pričali, da radimo rođendanske fotke gdje je slavljenik, odnosno slavljenica, sam ili sama na slici. Ovo je u Švedskoj, ja sam tamo slavio rođendan i volim ovu sliku, baš mi je onako... Jeste, ja sam našla poslastičarnicu gdje možemo da nađemo gdje su ti njihovi kolači i onda smo išli po celom gradu da tražimo svećice, zato što nigdje nismo... Prskalice. Svećice, da, prskalice smo... A prskalice smo poneli, ali druga stvar koju nismo imali to je upaljač. Onda smo pokušali da nađemo upaljač, znači... Niko nije imao u celom kafiću, mora sam da kupi. Zato što je jako redko puši onda. Da. Cirkus. Također, ovo mi je jedna od super fotki, iako uopšte nije dobro prošla na Instagramu, moram da vam kažem, ne znam zašto, ali je meni fotka stvarno jako lepa. Što nije prošla? Pa nije, ja sam očekivao mnogo više. Ovo je Tara. Jedna sa Tari. Ovo je, mislim, generalno na tom vidikovcu Banjska stena gdje se svi slikaju, ako vam puno vremena treba da dođete na red za fotkanje, ali kad dođete, odustanite od fotkanja tamo kod klupi, nađete drugi vidikovac koji je u blizini, slikate se kako vi hoćete. Tako. To je Dolina Kraljeva u Egiptu, znači 7 miliona hiljada stepeni, mi obučeni i to je nešto što trudne ne bih mogla da izvedem. Znači, baš je bilo brutalno top. Ovo je Majina ideja, ona je htjela doručak u sobi da slikamo. Ovo je hotel Prezident u Sremskim Karlovcima. Da, i on je u tom baroknom stilu, znači da. Mnogo, mnogo, mnogo lijep hotel. Sve jako lijepim intimnim spa centrom, znači... Da. Ovo je nedavno slika, ovo je prvo slika gdje se Maju stvari vidi stomak. Od prilike, da. To je naše stepenište. Da. Tu je Kenny koji čudno gleda u stomak, kao što ovi rade. Prava jesenja slika. Ali to smo negdje u principu najavili da moramo malo da spremimo tempo i da će neke slike biti iz kuće. E, to je moja omiljena slika ove godine. Toliko smo je spontano uradili, toliko Sale to nije htio da slika. Jordan, da. Bili smo u Akabi i Movenpik. Inače, ideja je bila da ove prskalice iskoristimo u pustinji. Međutim, pošto smo mi već boravili u pustinji, pa nismo posle htjeli da idemo u Wadi Rum jer bi meni to bilo too much. Tako da smo iskoristili prskalice za sobu i slikali smo hotel, s pogled na Akabu iz Movenpika. Znači, ne znam, meni baš dobro foto. Jeste. Oni ko ne bi smo mogli slikamo sami. Da. Egipat. Baš mi dobro stoji. Da, Egipat je bilo jedno jako, jako, jako lepo putovanje ove godine. Obišli smo sve što je moglo se obići, znači za 7 dana. I vidjeli smo te korale i ribice i sve živo. Ne znam ko je ovo slikao, ali znam da ove kupaće gore koje imam je očajan. Ljudi, znači to se skida boja, to ostaje boja roze na meni. Ja kad sam se skinula sam mislila na meni nešto... Ujelo, pojelo, iziritiralo, ne znam ni ja, ali na kraju ispade da kupaće pošto boja. Znači, horor kupaće. Gdje si ga kupila? U New Yorkeru. Dobro.
ovo je pogled sa Golubačke tvrđave iz crne zone. To je bilo pre Irana, u principu kad se otvorila Golubačka tvrđava. Taj dan u principu smo i putovali, ili to večer smo putovali za Iran. I sad je bio besan. Yes. Besan. Stvarno sam bio ljud. Ispričat ću vam brzake šta se desilo. Desilo se to da je to bilo otvaranje i da ljudi koji su tamo radili nisu bili dovoljno uigrani i nastao neki opšti haos sa kartama. Bila je loša komunikacija između onih na, da kažemo, na ulazu i onima koji su bili gore na tvrđavi. Tu je nastao opšti neki haos, mi smo žurili na put. Jako sam bio ljut i rekao sam im, sljedeći put kad dođem, znači, budete li bili ovako neorganizovani, stvarno ću napraviti haos. Mnogo me nervira kada nisu spremni, nemojte onda otvarati. Ja sam uvijek za to, bolje otvorite kasnije, ali budete spremni, nemojte se stvarno sramotiti. Bilo je jako puno ljudi, ja to razumem, ali stvarno nije bilo mjesto tim propustima, znači, to ne. Ali generalno, ako imate priliku i kondiciju, popnite se gore. Jako je lepo, i lepo su to sredili, stvarno svaka čast. Da. Ja sam jedno čekao da se to otvori. I moramo da idemo na proleće, kad se ja budem poradila, da vidimo crvenu zonu. Da, nismo išli crvenu zonu. Da vidimo kako je pogled crvene zone, jer tad nije radila. Evo slika, Egipat. Da. A generalno, vi znate se, mi ne penjemo na životinje, niti bilo šta slično. Jedino što možete kod nas vidjeti da mi nešto davimo je naš ker, a ovo ostalo generalno gledamo da poštujemo maksimalno ove životinje i ne idemo po zoološkim vrtovima. Ovo je slikano u beduinskom selu, neki kažu da su te kamele izmučene, neki kažu da nisu. To je isto beduinsko selo. Ovo smo inače fotograf koji je bio tamo. I ovaj tražio da mu ispoziramo, trebali su mu neke fotke, pa smo usput uradili jednu za nas. On je nešto non stop išao oko nas. I fotkao nas, super mi je slika, pogotovo ovaj moment s Maramom, onako mi je, baš mi je onako okej. Okay. Ovo nisam te da slikam, Majina slika. Vidi se sad. Da, to je opet Jordan. Da. I Bože, Mrtvo more. To je na terasi hotela, sad nije htjela slika zašto smo ustali. Ta najniža tačka vas dovodi do toga da ste vi konstantno tamo umorni. A mislim da je najveći problem što se smrkne već u 5. I već od 5 sati vam je mrak, znači od 17 je mrak, pa sve do sutra ujutru do negde 7-8. I onda konstantno imate osjećaj da vam se spava, da ste umorni, onda da ta najniža tačka, da. Pritisak je verovatno drugačiji. I onda verovatno zbog toga si ti bio malo neraspoloženiji kad smo to radili. Ovo je Marriott hotel u Skopju. Dosta je slična slika onom. Ono je malo pre što smo pokazali, recimo da smo htjeli da ponovimo. Da, ali kad god imamo jako dobar pogled sa prozora, uvijek gledamo da ga iskoristimo, jer nekad se sve te zgrade i građevine mnogo bolje vide sa neke visine nego kad ste onako ispod njih. Evo jedna honeymoon fotka. Klasična honeymoon fotka. Znači, Hilton. Nije to Hilton, to je Sheraton. Sheraton. Nismo nešto bili posebno kreativni, bio je zalazak sunca, mi smo tek stigli u hotel i bili smo umorni zato što smo juče cijel dan išli na ekskurziju, a to jutro smo u principu oko negde 2 trebali da krenemo na drugu ekskurziju, tako da nismo se baš nešto pretrano potrudili oko ove fotografije. Ovo je Istanbul, jedna sa ture koju organizuje Turkish Airlines. Išli smo na tu besplatnu turu i super, neka onako turistička fotka meni baš. Okay. U principu, kad je jako puno ljudi oko nas, generalno radimo te klasične turističke fotke koje smo prestali da radimo od kako sam ja trudna, zato što meni je preveliko cimanje i imam jako veliki problem u trudnoći da imam gužu oko sebe. Znači, jako je gužva me guši, bukvalno. Za kraj jedna moja fotka. Ovo je inače u hotelu Titanic Mardan Palace. Maju sam ostavio negde u hodniku, tražio sam ovo mesto za slikanje, išao sam dole po šampanjac i da bude onako baš dobra fotka. I bukvalno smo slikali posljednji tračak sunca, onako, baš sam kraj. A bilo bi bolje da sam ovdje dodala zvijezde. Da, ali baš volim, baš mi je super ta slika, onako baš je... Da, jeste. Baš se me zanima da li ću u maju moći da uđemo u ove hanje.
Vidjet ćemo. Mi smo stigli do samog kraja. Ja se nadam da vam se ovaj video svidio. Pišite nam obavezno koja vam se fotka najviše svidjela. To smo radili prošli put, pa nećemo kvariti. A mi se vidimo... Da. Vidimo se već sutra u sljedećem videu. U sljedećem epizodi. Ćao ljudi!